Аллаху, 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 Аллах, Аллаху, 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 Аллах. Треба ли муктедија на ноћном намазу сачекати да имам проучи фатиху, изговорити с њим амин, па проучити фатиху, или ће учити док имам учи како би амин изговорио једном? Аллах вас наградио. Учење фатихе рукније на сваком рекату, како на прописаном, тако и на добровољном намазу. Муктедија ће стога сачекати да имам заврши учење фатихе, па ће након тога проучити само фатиху. Док имам учи фатиху, муктедија треба шутјети и слушати. Ово питање подробно смо третирали у књизи о намазу, а Аллах најбоље зна. Аллаху, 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 Аллах, Аллах.